Apprenons le cha-cha-cha. Oh, più la miseria. Buona vecchia, adesso no. Oh, se due spore, ti cuo, mi sento. Da lì cuo, ma sta di una cuo. Ne vero, ma se usa la stessa astra, se è una sgravila, ma è c'è. Ne vero, ma. Ne vero, ma. Leci, padeci, po, vengo, sa. Dođi, sa, sa, dođi. Kaželite. Čipi, čipi. Ajde snimamo video. Hoćeš? Vidi. Ođi mama. Marš na mesto svi. Mesto. Ajde. Dođi, vidi kako. Lijepo sad je ovdje. Neću ja kuvam, razumeš? Ja nisam zainteresovana. Ne moraš. Trav, trav. Sljedeći. Nemoj da isključim kremu. Vi ste čovjek koji je ponašan. Razumeš? Nevjerovatno. Nevjerovatno. Uzmiš da kuvaš tu malo. Sedi nešto. Tri ustiri da pojedeš. Dođi žena kuva. Pa to neću komentariš, pošto nije pitanje. Evo je. Sada ona mora. Moramo jedno preko drugog da kuvam. To je ta dinamika. To je samo posmatranje. To će biti mustava u ovome. Hajde, čemu ćemo da pričam? Pa, a, sam se ko posveđena. A ne, pa, pa daj malo da se vidi. Pa pusti malo, nek mi se vidi, to sam ja. Pa ja sam, ja nisam. Vešiš kad popi jednu pivu, onda se te popusti. Niko da sam se posveđala. Ti u zadnjim redima tišina. Molim vas, učiteljice, ja sam drugo vredi. Zašto ne radi klima? Laž, to boje. Molim te, glava. Biblo se fuj nam. Ajde, koja nam je tema? Bibi. Ličemo, kad je Bibi zadnji put piškio? Ajde, sad ti malo. Bibi? Znamo, niti gledam u tebe, niti ništa. Ajde, ja što si ozbiljna. Evo, krenuš u mene. Daj, da, gledaj. Pa neka, namisli si da se i ti vidiš. Ne bih uzim kao da glava te vrađa. Pa ja jesam prirodno glava. Pozdrav, dragi radnici svetlosti. Sad po nagradi od mene. Držimo privatno predavanje u našoj kući. Druženje, zvano druženje, predavanje. Ja, Licu, kako si količen, gimme five. Evo ako, današnju temu je specijalno za vas smislila Leci. Ko će vam, pazite sad ovo. To je fantastična, fantastična, jako, jako interesantna tema. Licu, čemu se radi? Pričat ćemo o zafrkavanju. Koliko je ljudi u suštini zakinuto? Zafrkavanje. Koliko ljudi sebi dopušta da se slobodno zafrkavaju? Pa da, kažem. Da li život uopšte je jedna zafrkavnici? Procentualno ili kako? Statistički. Pa, jedno 80% za ne, a 20% za ne. Koliko ti preporučuješ dnevno zafrkavnicije? Jako, jako je bitno. Jako je dobro s vremena na vreme ovako staviti jedan šešir. Šta da radi da neko nema šešir? Pa, bar ja! Čekajte, možete ovo staviti. Vrlo interesantno. Stavite maramu, jer su mu znojali ruke. No ja, nemojte. Malo stavite traka. Uf, topom je dobu. Ne mogu da dođem do izražaja. Dakle, kad stavite ovu traku, a možete i rastučas, kao ruski. Ljudi će se pitati da li smo mi normalni. Ovako, kako? Da li možeš da mi napraviš par načina koje ti, ako baš preporučuješ koji su najbolji načini za čekanje? Kako najbolje taj da krene to? Najbolje je da se zafrkavate onda kad ste najozbiljniji. Najmanje hoće da se zafrkavate. Sve u vama vrišti jer je ozbiljna situacija. Kad na život uđe, rane krvare. E onda zapravo treba najviše da se zafrkavate. Možemo da pustimo muziku. Možete da se sakrite iza vrata pa nekoga uplašite. E, dođi vamo, hoću nešto te pitam. Da proširimo diskusiju. Ako nemate pravo cveće, u kući, a želite, a treba vam cveće da bi se zafrkavali, možete uzeti ovako ovo veštačko cveće, ono je isto jako dobro, skupo, razumete, važno da je šareno. A vidi, vidi, vidi ovo šta radi, gledaj ovo. Možeš pogledati u mene. Kako nam i te ima boboka, vidi kako smo ovdje krupni. Jako je to. Uff, umorila sam se. Jao, cveće, cveće, kako si lipo. Cvet kaže, smrdite iz usta. To buba maraka. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha.